I veliki pozdrav svima ljudi, s vama je Kotor, dobrodošli nas u moj novi video. Kao što vidite, danas radimo nešto jako interesantno. Danas radimo izazov pokušaj da ne zapevaš. Tako da, danas radimo i samo pre nego što počnemo, samo bih htio da pozdravim ove likove na ekranu. Ako vi želite pozdrav što treba da uradite, jeste me zapratiti na Instagramu i dobit ćete pozdrav neki narednim klipovima. Tako da sad ćemo da počnemo i naravno 100% verovatno ću pući ovaj izazov jer stvarno botara sam i izgubit ću. Naravno neću uspjeti ga pređem 100%, tako da onom lagano i to tako da opuštam, sad ćemo da krenemo i da vas ne peglam, ja sam rekao da radim daily upload, tako da ih obećat ću 10 dana radim, naravno daily upload cepamo jako, jurimo 200 subova i čim ja dođem jebim 200 subova, ako dođem kraljicam, ako ne jebi. Nema veze, uglavnom sad ćemo da krenemo i uživajte kao i uvek. Da, idemo, krećemo do 3, 4, sad. Ok, ovaj lik mora se reklamira, brate, šta bre, boli mu ovo bre, šta ti može bre? Ne zna da li spidili kokain, prvo skinula je Calvin Klein, onda svome dečku dala blajv, sada kuda piči joj kroz špajn, zna da moment ti baš taj. Ovu pesmu ne znam, tako da ono. Pametni potezi, Jokić, Volt, Ni ovo, pa imam jaku struju. Ne slušam ovakvu vrstu muziku, no? Tesla, širim energiju kao Tesla. Nikola Tesla, moli me da grmi, mala stvarno grmi. Ja, ovo znam pesmu, volim, tako da ono, bit će teško mnogo. Pa ne znam, brati. Kuj dođe onako da zaigram, brate, ali ne smiješ i to. Ja, ne, brate. Kad je vodim ona kaže to mi radi, maj taj, samo skupi restorani. Kad je vodim ona kaže to mi radi, to mi radi, to mi radi. Vodim te u shopping, vodim te u Pariz, to mi radi, to mi radi, to mi radi. Te bro, ja neću zapevati za ove, ovu peste su glupo živa. Ti koji što si pravio, ti što si pravi ovo je, da ne kažem šta, kapiraš? Brate, pesme si stavio one koje ja uopšte ne slušam, a to je loše, kapiraš? Mi stavio Đanevi i tako nešto, brate. Svaki želi da me ženi, mene ne zanima to. Neću da te lažem, mene zanima da uzimam lovu i da je slažem. Zato kažem, slažem samo dolar. Zore sliču, noći na giju dane, slobodno zovi mene. Ako za tebe malo svađala me tako šanđeri, pucala sa distanci. Iskren moram biti, nisam imao ni šansi. Daj mi to što nije da nije dao, daj mi to, daj mi tron, dosta mi je, ne mogu da gledam dno. Daj mi zlo jer od dobrog baš... Ček, brate, nema glupost pesme, znači, uglavnom, teško je mnogo, ali ja, naravno, Kotor, ne bio ja Kotor da, brate, ovo ne uspem, naravno, i da, ako ja ovo uspem, alarm i vera, jer to što bukvalno ja ovakve pesme ne slušam, tako da ono, ne verujem da ću izgubiti ovaj challenge, ali uglavnom volim Bubu, Jalu i tako nešto, ali ne gotivim uopšte pevačice tako da pevaju. Uglavnom, te s autotunom, ja više volim njihove prirodne glasove, tako da ono, a ga razumete vi mi što hoću. Kao da mi je zlo, daj mi to, daj mi to. Uzima i ne pita, sada znaje ceo grad. Izađi, prati nas, ona kaže dodaj gas, noćas naš je ceo grad. Si znala u gradu kriminala, da niko si bez kralja, što dušu dao ti. Gastos, brat. A ja budala, ja prava sam budala, ti nikad rekla hvala, a sve to znala si. Ovu pesmu volim, brate. Moju dušu ona ubila je.
Joj! Šaci ima guzu najlepšu u gradu. Radio sam jednu, drugu, treću tetovažu. Audi A7 poklon za njenu garažu. A drugari kažu kako više voli BMW. Na YouTubeu ona stalno sluša moje pesme. Tato joj to brani, kaže različaju. Izgleda, vraćo moja, da sam uspio uraditi još jedan. Pa ćemo da vidimo da ću uzeti, pogledat ćeš jedan klip. Zato da ne bi bio ovaj video kratak, da ne bude kao ti praviš kotore kratke klipove, ne pravim, brate, sad će vidjeti da ću uraditi još jedan izazov, pokušaj da ne zapeva. Tako da ono, ja ću sada upalim naravno i očekujem da neću naravno uraditi sada, na primjer ok, krećemo za 3, 4, sada. Šta kao? Ne smiješ da zapevaš u sebi, a? A vi ne čujete da sam ja zapeva u sebi, Ne mislim ti onak 2 puta ponavljam, ti pratio snove i stao nisam nikad. Danas nema mira, svi se žele slikat. Stotka, napokon je došla, gle sad, koliko je moćna, motherfuckeri, hvala vam do neba. Diže vam je spomenik ako treba. Stotka, napokon je došla, gle sad, koliko je moćna ko banda mafija. Ugledaj slobodno sedište, bežite, trčim, uspevam da sednem dobre. Al ulazi bus plus kontrola pa nastaje problem. Kada guraš se sa ljudima i muka ti je, to je gradski prevoz. Kada upadne kontrola i kad uhvatite, to je gradski prevoz. Ti si primoran iako ne bi kuda ide, to je gradski prevoz. Zato kuliraj i samo stavi slušalice, gradski prevoz. Laže svoje priče kako studira, ona dugo već pauzira. Želim Monte Carlo, glamour i sjaj, ona sanja luk. Iskreno, da vam kažem, ne hejtam ni ništa, niti onom želim dramu, naravno. Nego samo kažem, pesma nije ni za. Nećete izgovorim, da kapirate. Znači, iskreno, pesma je govno živo. Tako da kapirate, jer ja neću opsujem, neću ono, ja sam family friendly, kapirate, šajim se nisam. Je family friendly, a psuješ non stop, brra. Dobro, uglavnom, ne sviđa mi se pesma, tako da... Uzeliti kraj, stotine kvadrata, to ne zlata, to je njen obećani raj. Možda ne trenutak, imat će to, može jedan vikend maksimalno. Zlom kralju, o jednom velikom kraljevstvu i jednom veoma strašnom zmaju. Minđela i Mlađa i sa njima Glavić tu, a ja sam cool, ne treba mi autotune da pevam, a znam i da kažem R i L i svako drugo slovo u celom bukvaru. Ne pratim baš toliko Bako, ali čuo da je ova pesma izdominirala koliko sam ja čuo, ne pratim ga baš toliko, tako da ono, iskreno, ne pratim, nije zato što ga ne gotivim toliko, ali uglavnom ono, kako da vam objasnim, ne volim ono nešto njega da pratim, ne zato što mi se ne sviđa, to je njegov kontent i to. Nemoj shvatiti neko pogrešno, ali uglavnom, samo ga ne pratim toliko koliko ga drugi prati, tako da ono, čestitke na milion subscribera, brate moj. Pusti se momentu, sada smo u elementu. Neka proradi na mašta. U pesmu, iskreno, pesma je top ova, brate. Tako da, ako se da ne zapevam, neću nikad. Opusti se, neka se desi šta smo hteli, samo nas korak deli. Budi što jesi, pa sve je lako, ako to želiš jako. Ako to želiš jako. Zube, jedem zobene, zove Miru, dođi kod mene. Miro plače, dobio je vodene, oko kreveta, pola mu rodbine. Ajme meni, šalji sliku, ajme meni, skidam sliku, palim story, dižem sliku, Miro, sorry. Znamo svi, da ti treba zagrlja i puno ljubavi, svi znamo svi, samo glumiš da si još ko se bori. Bahato
napao, odmah si zapleko, zastao na 200, od tad nisi spavao. Nastao haos kada rime sam ja bacao, tvoja noćna mora, od tad me svaki dan sanjao. Rimama te spalio, tebe ostao je pepeo, al za razliku od Feniksa sa vetrom si odleteo, a ja sleteo na scenu. Paka prase s krilima, balkanska cena, malo se baca pozitivica, ali još uvek u srcu tu stoje skromni početci, Jumanji je pička, nema ka... To je to, ja sam uspeo ovaj izazov, uspeo sam nekako, mama me zajebala, ona pesma Lama Jami i tu je ono uspeo da me nekako, malo sam potrudio sam se da ne zapevam, ali uglavnom malo me tu mogu zajebati, ali uglavnom ne slušam ovakvu vrstu muzike, jer većinom slušam narodnu muziku i volim dosta one Javli i Bubu, tako da ono nisu bili dosta, ali ja sam uspeo da naravno uspijem ovaj izazov i to je to. Ako si do ovaj video, obavezno lupite taj subscribe, lajkujte ovaj video i vidimo se u nekim narednim klipovima. Imate od mene i Kotora, pozdrav!